Pozdrav Saša za tebe i Miroljuba. Ovoga puta nemam pitanja za Miroljuba, ali da ispričam jednu kratku i zanimljivu priču, pa može samo da prokomentariše na kratko. Radi se o sledećem. Prošle godine sam postao otac, dobio sam devojčicu. Ona ima sada 8 meseci. Da sam je redovno vodio na vakcinaciju, primilo bi do sada 6 vrste vakcina. Međutim, dete nije primilo ni jednu rođenja, čak ni onu prvu BSŽ koja se daje odmah nakon rođenja. Za odbijanje te prve vakcine mi je pomogla Snežana Terzić, tako što mi je objasnila pravnim putem kako to da se izbegne. Miroljub zna ko je Snežana Terzić, a za ove sledeće, dete jednostavno nisam vodio domove zdravlja. Ćerkica mi je sada zdrava kao dren, napreduje, razvija se više nego dobro. Ni jedan jedini dan nije bilo bolesno, a bilo je situacije gde je trebalo, zbog toga se našlo među bolesne od gripa. A sad glavno, zbog odbijanja vakcinacije sa medicinskim osobljem nisam imao nikakvih problema niti pritisaka. Postavim im par logičnih pitanja i tu se završi priča. Jedino me je iz tog sistema ubeđivao Centar za socijalno kako bih mogao da primam roditeljski dodatak. Nikakva kazna mi nije stigla, niti pretnja vezana za oduzimanje deteta. Iz mog primjera ljudi uopšte ne moraju da se plaše od neke sankcije u vezi odbijanja vakcine, ali što se tiče lajka i običnih ljudi, tu sam doživio katastrofalan pritisak. Ja živim na selu nedaleko, ni tu stvari nisu bolje nego po gradovima za mnoge stvari. Naime, prvi koji su me napadali da vakcinišem dete su bili moji najbliži. Suprugu sam uspeo na vreme da ubedim dobrim argumentima da se složi sa mojim stavom, ali roditelji, braća, sestre, drugari, prijatelji, rodbina, kolege, s posla poznanici, znači, hteli su da me rastrgnu zbog odbijanja vakcine. Jedni su smatrali da sam član neke sekte, drugi da sam psihički oboleo, pa su se nudili da me leče, pa da sam tihi ubica deteta, da sam prolupao i nikakve argumente nisu imali sem vere u zvaničnu medicinu. Sad, kad vide kako dete odrasta, svi su zaćutali. Sad više nemam ni prijatelje, ni drugare, ali ja sam spreman sve da im oprostim ako prihvate da nisu bili u pravu. Da li će to da shvate za neko vreme, ne znam još. Za sada mi se raduju samo dete i supruga. Eto, kratko, da čujem Miroljub i svi gledalci šta sve može da nam se desi ako pokušamo da se iščupamo iz sistema. Pozdrav i svako dobro vam želim. Pa ti si, prijatelju, naišao na medicinske radnike i na ljude iz Centra za socijalni rad koji su razumni i pametni ljudi. Takih ima puno. Međutim, ima situacija gde imaš problematične ljude i među pedijatrima, i među akušerima, i među socijalnim radnicima koji prave probleme. Tebi su se zalomili dobri ljudi, ima puno dobrih ljudi i u centrima za socijalni rad i u zdravstvenom sistemu. To je jedna stvar. Druga stvar, ja ti ne preporučujem da ti se žena, ako budeš imao još dece, porađa u porodilištu, treba da angažuješ babicu koja će da ti dođe kod kuće i da se žena kod kuće porodi na prirodan način. Imaš babicu Divnu Miljković, vrhunskog stručnjaka koji 35 godina i više od 35 godina radi kao babica, radila je u sistemu, sad radi privatno, kod kuće se žena porodi i ne viđaš se uopšte ni sa akušerima, ni sa socijalnim radnicima, s bilo kim, ni sa vakcinama. A treće, šta si ti imao da pričaš s tvojim rođacima, prijateljima, kurti, murti, što ti nisi vakcinisao dete? Ćuti, gledaj svoja posla, brate. Šta koga briga, šta ti radiš u svojoj kući? I šta ti jedeš i ovo? Što manje pričaš, bolje za tebe. Ti si kriv što su te oni napadali. Jer si blejao i pričao nepotrebno. Šta koga briga, šta ti radiš? Gledaj svoja posla. Je li dete vakcinisao? Jeste, u mozak je vakcinisao. Skineš ga s grbače, brate. Prvo, niko neće te pita za vakcinu, osim ako ti ne blejiš. Znači, gledaj svoja posla i nemoj puno da pričaš, nego ćuti i uživaj. To ti je moj savjet.